Godine 1946. kad sam imao 10 godina, bio sam 4. razred i u Kamenici Donjoj, gdje mam bila učiteljica, priređen je, kasnije sam shvatio, posljednji svetosavski susret đaka u školi i u crkvi. I meni su sveštenik i moja mama, učiteljica, rekli ti ćeš da recituješ Desanku Maksimović. Da deklamuješ, ne da recituješ. Nisam znao šta je recitacija, da deklamuješ. Dali su mi jednu Desankinu pesmu, stvarno više ne znam koju. Ja sam je učio napamet 10 dana, išao sam i tako dalje. I prvi deo te svetosavske svečanosti su bili u crkvi, a onda u školi ja sam recitao na oba dva mesta. I dopala mi se Desanka, ta pesma Desanke Maksimović, imala je nešto valjevsko. Posle su mi rekli, pa Desanka je naša Valjevka. I pričali su mi Desanki. To je bio moj prvi susret sa Desankom. Onda u školi, u Gornjoj Kamenici, gdje sam učio progimnaziju, Desanka je bila u školskoj lektiri i zapamtio sam da je nastavnica srpskog jezika rekla da je Desanka, Milovan Glišić, Petar Kočić, Vojislav Ilić, pisci iz lektire. Sad ja u to vreme mislio sam su pisci lektire ljudi koji, da, pominjala još neka imena, da nisu živi. Kao što i nisu bili živi ovi ostali. I sad, 46. godine u jesen, jedna mamina koleginca kaže, pita mamu da li može da dovede Desanku Maksimović. Mama kaže kako da napravit ćemo ručak. Jedne subote u školi koja je bila za tu priliku posebno uređena, okićena, mama pozove na ručak, pored te mamine kolegice iz Olgađinovca, pozove i sveštenika iz Gornje Kamenice, Tomanu Janković, koja je bila upravnik, direktor progimnazije koju sam ja posjećivao, pozove neke ljude iz Sreza i tako da. Boga mi nakupi sam 20 ljudi i autobus dolazi, a u to vreme prevoz je bio u kamionu koji ima presučen ciradom, a unutra klupe. I pojavi se Desanka i kaže, ja nisam znao da će doći Desanka, ja sad to pričam. I svi razume se oduševljeni i kaže meni, ja sam Desanka Maksimović. A kažem, pa zašto vi živi? Sad nastane svi kako svi se zbune. Pa vi ste, kažem, pisac iz lektire, pa zašto su pisci iz lektire živi? I tu nastane smeh i tako ona se nasmeje. I sjećam se da je odmah sljedećih dana ta Tomanija Janković i drugi nastavnici održali sve nas pozornu salu u Gornjoj Kamenici i rekli da pisci lektire nisu pisci koji su umrli, nego pisci koji su deo lektire. Mogu biti živi primjer Desanke Maksimović. Onda, razumeš, kad sam otišao u Valjevu gimnaziju, Desanka je bila predmet stalnih razgovora. Pera Pajić, koji je posle Radio Beogradu, ja smo često imali i običaj kad nam se nešto načisto na srpskom jeziku ne odgovara ili nešto nismo spremni, mi počnemo razgovore o Desanki i o valjevskim piscima. Desanka je za tih 4 godine mog učenja škole u Valjevskoj gimnaziji dolaze da u Valjevo. Ja sam gledao sa strane, znali smo da je iz Brankovine, sve smo znali o njoj, znali smo njene pesme i tako dalje. I onda odemo u Beograd na studije i valjevski profesori mi predlože da napravim seriju razgovora sa piscima za decu. Kaže, počeo Desanke. Sad ja nađem Desanka stvarno negde
na Zapadnom Vračaru, kako se zvala, prebliznog Doma kulture, odem ja do nje i kažem, ja sam iz Kamenice, ona ga znam, ja tvoju majku i tako dalje. Prihvatio, ja se sad, ona mi kaže, hoćeš mi daš pitanje za razgovor? Ja nisam, ja kaže, kako pitanje? Pa kaže, o čemu da razgovaramo? I tako je počelo, taj razgovor sam napravio, neobjavljen u tom listu Polet u Valjevu. To je bio moj prvi, da kažem, intervju koji sam napravio sa nekim stvaraocem. Posle toga sam razgovarao sa Brankom Ćopićem i još nekoliko pisaca i to ću da nađem, čujem da ima u Narodnoj biblioteci, da nađem da, kad budem objavljivo Desanku, ponovo ubacim taj intervju i sa Brankom Ćopićem, s kim ja još. U Beogradu, posle tog razgovora, Desanka je naravno uvek bila radosna da me vidi, a recimo nije u to bilo televizija još nije postala, bio samo Radio Beograd. Ja sam išao redovno na Kolarac, na sve književne večeri, išao sam u udruženje književnika, Francuska sedma je bila. I Desanka je dolazila i u 45. u naš fakultet, tu je dovodio Veljko Ligurić, ona je bila i savremenika, a ja sam, za razliku od nekih mojih prijatelja, ne bio za savremenik. I Desanka i ja smo se uvek rado susretali, ona me čim se podržala da opstane u tom društvu, ona me upoznala sa Jarom Ribnikar, sa Mirom Alečković, s kojim je bila vrlo bliska, upoznala sa mnogim tim piscima i ženama koje se bave umetnošću. Tako da je meni Desanka bila nekako bliska i ja sam posle toga prvog leta otišao u Brankovinu i kažem, Desanka, bio sam u vašoj Brankovini. On meni kaže, jeste, ali si bio u Rabrovici. Kažu, kako u Rabrovici? Pa ja sam, kaže, rođen u Rabrovici, ja sam nisam učinsko dete. Dobro, bio sam kasnije u Rabrovici. I negde, kad sam počeo da se bavim kulturnim poslovima, 60. godina, ja predložim Desanki da napravimo više književnih susreta sa decom u selima Srbije. Desanka se složi, ona, Mira Alečković i ja odemo u mnoga mesta, obiđamo ih škole, osnovne, gimnazije, a i sela. Sećam se i to, ću da ispričam jedne priče. Bili su u jednom selu kod Aleksandrovce. I Mira Alečković čita neke pesme, a počela Desanka čita, sva deca govore na glas. Te pesme koje Desanka odabrala da čita. Završi se to, imali ko šta pita, da mali ko se pita, da li drugarica Desanka može da mi kaže kad je stigla da napiše toliko narodnih pesama? Svi nastane mali nered u toj sali, direktor škole, predsjednik opštine bio neki Šljivić iz Aleksandrovca i drugi koji su bili kad Desanka došla, to je već uvijek došlo dosta ljudi, sveštenici, uznemire se, misle kako će reagovati Desanka. Desanka kaže, dragi moj, nikad lepši kompliment nisam dobila. I onda smo pričali o svemu i sećam se da smo bili u Aleksandrovcu, vode nas na ručak, na neko jelo, zove se sprža. Desanka kaže, moram da pitam, kaže, Dobricu Ćosića, on je u ovoj školi kao i u Valju učio poljoprivrednu školu. I onda, razume se, razgovori s Desankom su trajali, viđali smo se, ona je tad se preselila u zgradu gde je Srpska književna zadruga, onda je jedna sprat više, Branko Ćopić. I uvek je, onda sam ja počeo da objavljujem ove razgovore Da, još nešto. Bili smo jedne godine, moja Mira, Desanka i ja u jednoj Crnoj Gori, neko veliki književni, jugoslovenski književni susret i bio s nama Gustav Krklac. Zapamtiš dobro. I pita Gustav, evo, hoćete li da vam dam vizit kartu? Desanka kaže, ja nemam vizit kartu. I on da nama vizit kartu, a na vizit karti Krklec ima broj žiroračuna.
Desanka me molila da dam mi svoju ličnu, koja od Mire uzela moje zadržno da bi imala, pokaže svima kako će ona da stavi u vizit kartu do žiro račun. Uopšte, mi smo se tad, da kažem, viđali na raznim susretima u Udruženju književnika Srbije. I kad sam počeo razgovore u Radio Beogradu, ja sam Vukosu i Baljaku, tadašnjem glavnom uredniku drugog programa, dao spisak sagovornika i seveo sam i Desanku. Na prvom mjestu sam stavio Velibora Gligorića, koji je dotle bio, godinu pre bio predsjednik Akademije nauka i moj profesor. I svi su govorili, ma ko, ne možete, Vukos i Baljak mi kažu, ma kako ti možeš dobiti ljudi, stavio sam Vukosa, Pavla Savića, sam koga nisam stavio, Desanku, razume se. No, i počelo je sve, Desanka mi se ponekad javi kad sluša nekoga, bila je raspoložena kad su govorili pisci, ona je mislila da su pisci zapostavljeni. U to vreme, preko što mi počeli da razgovaramo za Radio Beograd, mi smo se nalazili na Cvetnom trgu. Tek je bio otvoren Zvezdni trg, ona prodavnica, rovna kuća, ne znam šta je, velika prodavnica. Znam da smo jedan puta, moja Mira, Desanka i ja, uzeli pile, pojavili se pečeni pilići i tako tamo negde na nekoj klupi jeli pečeno pile. To je bilo, kaže meni Mira, moja supruga, pa sad te nije sramota, teraš Desanku, da mislim, Desanka uživala kao i ja i Mira. I tako smo, i uopšte ona je, da ne pričam, mi smo počeli razgovore za Radio Beograd, ali pre razgovora za Radio Beograd, ja sam sa Desankom bio vrlo često, jer sam bio pokrenuo u Valjevu 60. godina biblioteku pesnikom rukom pisano. To je biblioteka u kojoj pesnik sam izabere i napiše svojom rukom svoju knjigu pesama. I razume se, prva je bila Desanka. Kaže Desanka, zašto ja prva, što nije? I sad ona izmišlja ko sve i sva imena ređa. Ja sam tim povodom išao često kod nje, kad je napisala mi posvetu posle knjige, kaže da sam mnogo namučila, da je nije žao i tako, imamo to u knjizi jednoj objavljeno. Išli smo sa tom knjigom u Valjevo. To je bilo zanimljivo, jer je ona u Valjevu imala, ona je valjevski đak, bila valjevski gimnazija, ali imala je malu tremu, kaže ona meni, znaš, kaže, kad uđemo u salu, ja sam osjećam kao da sam đak, a ne, kaže, profesor i pesnik. Bilo je zanimljivo i to što je ona mene, dao nam je nekad s kim da razgovaram, predložila Branka Ćopića, predložila Dobrišu Cesarića, Jura Kastelana, Oskara Davića, Miju Pavlovića, Vaska Popu. Ja sam s njom o tome dogovorio koji pesnici da budu u toj biblioteci pesničkom rukom pisano. I jednom prilikom mi pođemo u Valjevo. Da rekao sam da smo mi često išli na književne večeri, u tome dok sam bio sekretar Korporacije radice Srbije, ja sam često od njih, da kažem, vodao, molio da pođu, da obiđemo biblioteke, škole, mesta. Krenemo u Valjevo, Branko Ćopić, Desanka i ja. Trebalo je u nekoj novoj školi da održimo večer. Pita mene Desanka šta će da govorim, što hoćete, ali obavezno što hoćete govoriti, neku pesmu iz Valjeva, Zavičaju. Dobro, ti nećeš da mi kažeš. Molim. Molim. Aj, ko je znak, može višti. Neki to mislim da je ovaj Grujić nema broja. Ne, sad čuo da, 069. To da je ovo krenika. Evo. Kako je ovo krenika? Evo, krenuo sam.
Alo? A, što se juče niste javili? Ja sam rekao, a znate šta se vam prvo glasno? Ima opravdanje. Potrošio pare na ručak, pa nimao para za telefon. Profesor Đurović, kako je mlada doktorka? Nemojte pričati meni još da ne prije. Sad s Rankom sedim ovde, Stojilovićem, sa našim Rankom, poziva profesor Đurović. Pozdravite. I mlada doktorka. Razgovaram s njima, mislim za sutra i još nešto. Kakvi su kestenovi? A? Dobro. Dok mlađe doktorke reći da sam ja već razgovarao s Micom, kad se vrate, budete raspoloženi, idemo na ručak kod Mice. I hvala vam za onaj dan u Kanjiži. Bilo je divno. Hvala, prijatno. Šta sam ja rekao? Još, šta sam počeo? Šta je bilo, ne znaš? Branko Ćopić u Valjevu. Niste još krenuli, niste još pomenuli Branka. Ovdje, tu sad, na zelenu. Molim. Žao, ljubimice. Ajde, ja snimam nešto, javi mi se za oko 9, može. Ti nije teško. Ajde, važi, živela. Pozdrav mamu i tatu, važi. Dakle, isključim je ovo. Si isključio? Jesi. Dakle, ja sam u vreme dok sam radio kulturno iz Srbije više puta predlagao, molio u stvari Desanku i Branka i još neke pesnike da idem po Srbiji, po školama, po bibliotekama. I tako jednog dana sam zamolio Desanku i Branka da idem u Valjevo. Bila je otvorena neka škola, pa mi kao napravimo tamo neko večer. Kreću mi za Valjevo, pita me Desanka, šta da čitam u Valjevu? Šta hoćete, samo neku pesmu koju djeca znaju. Kažem, ne znam da će se ponoviti ono iz Aleksandrovca kad su svi znali na pamet. A Branko kaže, šta ja? Ja kažem, Mala moja iz Bosanske Krupe, to je najpoznatija pesma među gimnazijalcima uopšte, ja kažem, i među đacima. Dođe mi u Valjevo, Desanka čita, nisu svi na pamet govorili, ali Boga mi bilo je mnogo priče, mnogo pljeska i mnogo, ali i bilo je oni koji su znali, onda je Desanka molila da neko, ako zna neku njenu pesmu, pa je neko ustoje pročitao. Krene Branko da čita. Mala moja iz Bosanske Krupe. A neki magarac, ja kažem namerno magarac, iz posljednje klupe, kada skini gaće da te vidim, nastane panika u školi. Svi se uznemirili, direktor, novinari, oni koji su bili, kolege, profesori, svi, Desanka se smeje. A kaže, da se nije imilo da ti znaju pesmu. I sad se mi minimo mi Branka, kaže Branko, meni nikad više u Valjevo neću ići, ali ipak otišao posle sad 2 puta za promociju knjige pesnika u rukom pisano. I kaže Branko u povratku, slušaj, kaže, pa što nisi učeo? Jadranka, ne možemo ništa sad, imam snimanje neko. Da se čujemo kasnije. Posle 9. Dobro. I vraćamo se mi, Branko već ga popustila ljutnja, ali ljud bio, Boga mi malo iznemiren, kako to mogu? Desanka smeje, priča i tako dalje. I on kaže na trenutku, Branko, slušaj, kaže, ja više nikad u Valjevu neću ići. I neću Valjevcima da budem. A kažem, Desanka ja, vi niste Valjevci. I dalje u Desanki,
Da, ima jedna anegdota dobra o Branku i Desanki. Branko je, kaže, Branko pričam jedne večeri, kaže, zvoni mi na vrati, zvoni jedne popodne, kaže, na vrata, ja iziđem, ono se pojavi jedna devojka, za kako se to vreme daleke, u šorcu, recimo, i kaže, jeste vi Desanka Maksimović? Ja sam teo da kažem, žao mi je što nisam. To je bio, mislim, su često viđali i uopšte o Branku ću posebno pričati, nadam se. Desanka Maksimović je posle toga uvek išla sa mnom, pita kako se ide, recimo, van Beograda, van Srbije, na neki susret u Hrvatsku ili u Crnu Goru, da pođemo zajedno i obično išla samo i moja Mira i njih su se dve složile. Recimo, Desanka mene zove nešto pita telefonom, kaže, daj mi, kaže, Miru, i s Mirom govori pola sata. Ja kažem, šta? Ba, kažem, ja imamo šta pričamo, nas dvoje, kažem, završimo posao. I Desanka je jednom prilikom me zamolila da joj nađem jednu knjigu u kojoj je navodno ima i neka njena pesma. A to je bila neka antologija iz Bosne i Hercegovine, ali nije bila Desankina pesma, ali bila pesma koja je bila, to je neka mala, nevažna antologija, ali bila pesma u njoj od čoveka koji je bio bukvalno prepisao Desanku. Pa smo se smejali. I onda napravila razgovor sa Desankom, razume se, prvo je dan pitanja, pa onda se nađemo da prokomentarišemo pitanja, pa neka neće da prihvati, neka hoće, pa onda odem na snimanje sa išao je Rade Jovanović, Vaca ga zvali, snimali smo kod Desanke, pa Desanka tražila da čuje, pa onda kaže, mi smo iskoristili da neke njene pesme u razgovoru unesemo i Boga mi, vidim da je dobro taj razgovor bio primjen, ja znam da me zvao, dvojice su uvijek zvali posle svake emisije, jedan je bio Marko Rišić, drugo Deroko. Marko Rišić je gotovo sve pisce ugovarao, našto Vuča, Oskara Dadovića i tako dalje, on je iz svog kruga, a kod Desanke je bilo mirno, nije mnogo ugovarao, to moram da kažem. Ali Deroko je hvalio Desanku i on je uvek mi se zvao. I upravo kad je išla Desanka, sutradan ja odem u jedan grad u centru Srbije na pozorišnu predstavu, ponedjeljak je bio, jer je upravnik tog pozorišta bio moj kolega sa fakulteta. Odeo mi na predstavu, posle predstave takozvani pozorišni klub, to je neka prostorija malo gde se prave probe, sedili, pričamo, govaramo, hvalimo, uglavnom hvalimo, razume se. Ali kad jedan čovjek uzme reč i svi govorimo u glas, svi ćute. To je posle saznao neka važna bio političar i taj političar u jednom trenutku se ne kaže. Slušajte, kaže. Sinoć sam slušao Desanku, stvarno Desanka išla na radio. I poče da priča takve stvari, koje uopšte Desanka nije rekla. Valjda on je zamišljen to Desanka rekla. Priča o Desanka rekla o ovome, Desanka rekla o ovome. I naš priča, ja onako se iznenađen, gledam, ne znam da li da ja prekinem, ovaj moj kolega kaže, druže, pa da kaže, pitamo druga Mišu, on je s Desankom razgovarao. A ovaj odbrusi, šta razgovarao? Ja sam slušao. I ja to doživim kao anegdotu, i vratimo se u Beograd, jer sad ja pričam svima, i moj Miri, i Desanki, pijemo kafu tamo, tad smo pili kafu u Manježu, mislim, tako da postoji još uvijek Manježko od Južno-Gradskog pozorišta, Boasti. I ja se smejem, kažem, to je dokaz da se sluša emisija i da
Mira moja kaže, ma, ti si sigurno je to dobro. A Desan kaže, šta kaže, dobiješ ove razgovore moji? Kako dobijem? Ako objavljujte razgovore, kaže, šta misliš sad slušaju, pa ćeš ti dati reprizu, pa će da izmisli, govoriti da ja sam rekla nešto što nikad nisam rekla. I ja onda krenem sa tim svojim Valjevcima i krenemo da objavljamo tu kolekciju odgovori. Jedna od prvih knjiga je bila Razgovori sa Desankom. I znam da je Desanka bila ponosna kad je knjiga bila u Valju promocija, bila je ponosna. Govorila je meni, sad ti dobro što si me poslušao, treba nekad i Valjevce slušati. I onda Desanka je u daljim, da kažem, posle razgovora da se Radio Beograd, mene zamole iz Zagrebačkog telegrama da dam jedan razgovor sa nekim pisem iz Beograda. Ja Mirku Božiću predložim Desanku i predložim Jaru Ribnikaru, kaže Desanku. Objavim ja taj razgovor u telegramu, objavio ga Boga meni celoj strani sa Desankinom slikom. I tako počne interesovati. Razgovore s Desankom za kasnije objavljivo i dopunjene, razume se, i autorizovane i u nekim drugim listovima, objavljene i u knjizi Radio Beograda 20 godina, 20 razgovora. I da kažem i to, Desanka je, jedne godine smo se našli, moja Mira, ja mislim da je moja Mira punila 50. godinu i pričamo, ovoga puta ne u Manježu, nego mislim da je bilo u Lovcu. Kaže Desanka mojoj Miri, Miro, je tebe sramota? A moja Mira se uznemiri, čime je uvreka? Pa uznemiri se, počeo sam vrti, pa šta sam, kaže, uradila? Kaže Desanka, što si toliko mlada? I ne znam više koje godine je bio Desanki rođendan i ja zamolim predsjednika opštine u Valjevu da je uputi, mislim da 80. da je uputi čestitku. Kaže, ko će da piše? Ja ću napisati. A umeđu vremenu ja zamolim svog prijatelja koji je bio tad savjetnik za kulturu, neko Šefketa Zimonjića u Mašalatu, da predloži da i Tito pošalje čestitku Desanki. To je moglo biti 78. recimo, od njega 80. rođena, mislim da je bio, 78. je tako bilo. Ona je rođena 98. Moglo je biti tako. I predsjednik opštine pošalje telegram, međutim Tito pošalje telegram i u ponoć radi objavi taj telegram, a u 2 ujutru mi zove predsjednik opštine iz Valjeva, dajmo onaj telegram Desanki. A to govori to vreme kako je bilo. Desanka je veoma cenila mlade pesnike, veoma je cenila književni život unutrašnjosti, veoma je cenila, ne samo Valjevo, mi smo bilazili, kažem, još ko je kuda sa njom dok sam pre Radio Beograda, a u Radio Beogradu je prihvatila da čita i bila emisija Svesekom podne, gde, ne znam da li je uređivo Brajković ili ko je uređivo, ne znam, i ona je prihvatila da čita pesme i to je ne samo onako su i Skendir Kulenović i Vasko Popa i Mija Pavlović su prihvatili, to mi je bilo drago da... Desanka je često, kad se mi nađemo, uvek govorila što ti ne dođeš kod mene da pričamo, sad ja da je uznemira, ne dolazi obzir. Ja se setim još jedne anegdote koja je o Desanki zanimljiva. Slično je mom prvom doživljaju Desanke. Krenemo Desanka, Branko i Mira Lečković i ja u jedan grad u Srbiji, stanemo u jednom malom mestu. Da li je to Topola bila? Ja primetim đake i pitam da li vi znate.
nešto, deca sede u parkiću, da li znate ko su Desanka Maksimović i Branko Ćopić i Mira Lečević, kako ne bi se znali, svi oni znaju. Svi znamo, kažu i njene pesme, počeo da recituju njene pesme. A kažem ja, hoćete ih upoznati? Ma kako, kaže, pa nisu oni živi, kaže. Ja se setim kako sam ja Desanki rekao, jesi li živi, dakle, ta, da kažem, priča o tome da pisac iz lektire, ne misli se da je živ pisac i tako dalje. Dakle, Desanka Maksimović, ima mnogo događaja ko je bio sa Desankom, mogu da ispričam. Recimo kako ona, s kakvom ona je nežnošću govorila o nekim piscima, a sa kako je sa nekim rezervama imala o nekima koji su je napadali, kao njena poezija i tako dalje. Bili smo u jednom Kragujevcu. Mislim da je direktor gimnaziji smo bili. Direktor gimnaziji bio fini gospodin, bezbora sam mu prezime, s kojim sam je sarađivao dobro. Đaci su dočekali Desanku izuzetno. Bio je to događaj i uopšte Desanka je volila, ali je volila Desanka da pokaže zainteresovanost i za te ljude koji s njom u susretu. Ona nije za razliku od Andrića koji je razmišljao o svakoj posveti kako da napiše. Ovdje je često potpisivala samo, ali uvek je tražila ime da napiše. To je volila. Bio sam i to da kažem osnivač Desankine zadužbine, bio sam više godine i u upravnom odboru i kad je nagrada Desankina osnovana i znam da bio sam jedan puta, kažem, s njom u Brankovini i ona kaže meni, ja se nadam da će ovaj moj u Brankovini malo bolje obeležiti, to je malo sa tugom, samo mene gotovo šapnula, malo bolje obeležiti moje prisustvo u ovom selu, u ovom mestu, kaže, za koje sam vezan. Ovo je tamo sahranjena i njen muž. Dakle, Desanka mi je bila draga i imam te razgovore, imam divne posvete, ja ću da objavim knjigu posveta koje su mi rad ljudi napisali, ima Desankine, tamo u jednoj knjizi sam objavio, prva posle je bila Miši Jeftiću, druga je Miši Jeftiću mom Valjevcu, treća, ne znam, Miši Jeftiću s ljubavlju. Tako je naš odnos tekao. Nadam se da će Desankine pesme živjeti i da će njen duh ostati uvek među nama. Iako mi bilo uznemirilo mnogo, kad su je bili izbacili školske lektire, pisao sam o tome, i kad su iz nekih nacionalnih ministarstava iz susjedstva također izbacili Desanku iz programa školskog. Koliko je?